Brahman i divlje guske. Bio je jedan Brahman. Imao je veliku porodicu, a malo novca. Svaki dan je išao na trg da prosi i ma koliko prosio, sat ili čitav dan, nikada nije donosio kući više od 2 funte brašna. Njegova žena se ljutila i mislila da on negde prodaje ono što isprosi umjesto da donosi kući i zato je često prekorevala i grdila muža. Brahmana je to ljutilo i vređalo i najzad odluči da se udavi. Ali svaki put kada se baca u reku, obuzimao ga je strah i on bi za tren oka isplivao iz vode. Tako je radio nekoliko puta. Skoči u vodu, pa iziđe. Skoči u vodu, pa iziđe. Kraj same reke bilo je guščije gnezdo i u njemu su sedele guske. Gledale one i čudile se čoveku. Čas skoči u vodu, čas iziđe. Najzad gusan će reći guski: hteo bih da znam šta on to radi. Idem da vidim. Guska stade da ga odvraća. Ko zna šta ovi ljudi mogu da učine? Ali gusan ne posluša. Priđe Brahmanu i upita ga zašto se tako čudno ponaša. Brahman mu prosto srdačno sve ispriča. Tada će gusan reći: zatvori oči i drži ih zatvorene dok ne kažem otvori. Brahman posluša gusana i kada je otvorio oči, vide kako gusan drži u kljunu prekrasni rubin. Uzmi ovaj rubin, prijatelju moj, reče gusan, i tvojim nevoljama će doći kraj. Brahman mu se toplo zahvali i pođe s rubinom u susedno carstvo. Tamošnji car mu ponudi za rubin 7 denkova novca u srebru. Brahman uze novac i vrati se kući kao bogat čovjek. Posle nekog vremena taj car se razbole od gube, pa pozva lekare da ga izleče. Jedan lekar reče da se guba može izlečiti samo mašću od divlje guske, a u toj zemlji divlje guske su bile veoma retke. Pozva car onog Brahmana od koga je kupio rubin i obeća mu mnogo novca za mast od divlje guske. Brahman je, iako je postao bogat, bio veoma pohlepan na novac. On zaboravi kako mu je pomogao divlji gusan, pa namisli da ga uhvati i da mast odnese caru. Pođe on na staro mesto na reci, pa poče da skače u vodu. Čas skoči, čas iziđe. Dobri gusan zaključi da se jadnom Brahmanu opet nešto desilo, pa dotrča da ga upita šta je s njim. Brahman odgovori da je došao samo da vidi svog starog prijatelja, a kada gusan reče evo me, Brahman mu reče da priđe bliže. Lakoverni gusan priđe bliže Brahmanu, a ovaj ga zgrabi i sakri u vreću, tako da mu je samo glava ostala na polju. Kad je Brahman išao sa gusanom na leđima, gusan je plakao i suze su mu padale na zemlju kao biseri. Tim putem išao je carević i ugledao biser. Idući po tragu, stiže Brahmana pa ga zapita: šta to nosiš? Zašto iza tebe na zemlji ostaju biseri? Brahman nešto poče da laže, ali carević odveza vreću i nađe gusana. Gusan ispriča careviću kako je Brahman nezahvalan. Carević se razljuti na Brahmana zato što je tako loše postupio s gusanom. Tada Brahman pođe caru i reče mu da je carević pustio gusana koga je nosio. Car gnevan istera carevića iz carevstva. Carević ode gusanu i ovaj mu dade utočište za hranu. Ali zahvalnom gusanu to bi malo i on odluči da nađe careviću ženu. Blizu toga mesta živela je u svom dvorcu prelepa carska kći. Noću, kada su svi spavali, gusan i guska doleteše u dvorac i ukradoše carsku kći. Oni ukrstiše krila, staviše na njih carsku kćer i pažljivo je preneše careviću. Ujutru se carska kći probudi kraj reke i veoma se začudi. Ali carević joj sve objasni
i one se rado udade za njega. Guske ih bogato darovaše, dadoše im mnogo zlata, drago kamenja i bisera, i carević i njegova žena počeše srećno da žive u dvorcu.